Meni se ove radionice stvarno jako sviđaju i jako sam sretna što se tako radi sa učenicima, jer rijetko kada učenici sami nešto tako onako počnu razgovarati. Ovo nas potiče da se više opustimo i da stvarno pričamo i naučimo svašta ovako općenito oko mentalnog zdravlja, a i o samim sebima i o drugima. Kroz te radionice se oni više povezuju jer u biti otvaraju neki unutarnji dio sebe, često puta dobiju hrabrost da možda kažu neke stvari koje inače ne bi rekle. Ako nemaju hrabrosti da to kažu usmeno, kažem, zato su dobre radionice gdje se može crtati i pisati, jer na taj način oni onda iskažu nešto što ih muči. Pokazalo se vrlo informativnim i korisnim. Radionice su zabavne, dosta poučne, možemo izvojiti nešto iz njih pametno, može nam značiti u životu. Super, zato što onda se možemo povezati, možemo zapravo upoznati neke osobe u razredu. Sad smo svi složni i dobri smo, bolje je. Misliš da su ovi razgovori pomogli tome? Da, da. Više smo upoznali jedni druge. Kroz ovakve, kažemo, slobodne trenutke na neki način se razvije bolje odnos i sa učenicima i njihov međusobni odnos i naš prema njima. Jako je važno, pogotovo sada nakon svega ovoga što se dogodilo, jako je važno pričati o mentalnom zdravlju, jer sami rijetko kad ćemo započeti tu priču.